Значит, слика что? Нас на месту Мост Чифлик, где су у току радови, где је у току минирање једног усека који према плану треба до 15. октобра да буде завршен. Ово и за мене је то брдо које треба да нестане до 15. октобра, а до тада ће, ово што видите, саобраћај се одвијати наизменично у једном, односно другом правцу. Постоји информација да би уторком и четвртком комплетан путнички саобраћај требало да буде усмерен на стари пут преко Беле Паланке, а што се тиче теретног саобраћаја, биће обавештени возачи на улазу у Србију да су овде радови и да ће морати да имају више стрпљања. Дакле, радници фирме Рубау и њихови сарадници со стране који долазе и који раде ће ове послове завршити уз много напора, а наравно и уз велико разумевање учесника у саобраћају. Ово је за Портал Плюс онлайн на мосту код Чифлика.